I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. I drugari, u današnjem klipu sam rešio da malo kuvamo zajedno. Šta ćemo raditi? Znači, spremat ćemo danas zlatim ribicama, znači hranu. Pokazat ću vam o čemu reći, kako da spremite i naravno, samo da napomenem da ja to nisam znači ništa izmislio, da sam sad to meni palo na pamet da probam ili šta. Naravno, to sam ja video od stranih youtubera koji se bave znači akvaristikom, vidio sam kako hranim svojim zlatne ribice, ribice tom hranom, tako da sam rešio i vama da pokažem. Vrlo jednostavno, vidjet ćete, tako da idemo mi da kuvamo i da spremamo. I evo nas drugari, znači da kažem, ovo je neki prvi step što treba da uraditi, znači potrebno vam znači jedno jaje, kao što vidite. Bit će vam potrebno jedna viljuška. A sve što je potrebno je da jaje lepo cepite, otvorite, bacite. Šta je sada potrebno još uraditi? Potrebno znači sipati malo vode. Na minut. Meda. Trebate znači onda uzeti viljušku i da razmutite ovo jaje što bolje. Znači kao što vidite ja sam to već razmutio, sredio. E sad ćemo mi znači da pređemo na, da kažem tako, na drugi korak. I evo drugari da kažem drugi korak. U drugom koraku, znači šta vam je potrebno? Potrebno je jedna šerpa, znači napunite dole vodu i potrebno je znači da stavite ovu činiju ovako. Ovo se, to je sve ovu činiju što smo spremili pre toga jaja. Ovo se zove, barem ako ne grešim, vi mi ispravite dole u komentarima, znači kuvanje znači na pari, ako ne grešim. Ispravite mi znači dole u komentarima. Znači sve tako, znači potrebno samo da uradite to i da stavite znači, naravno gura obavezno znači poklopac. Tako da, to je to što se tiče ovog dijela, znači sad ćemo, znači treba da stoji, znači ovako da bude od 10 do 15 minuta, sad će da upali, znači vatru, plin, tako da za 10 do 15 minuta, znači vam se javljam, tako da toliko otprilike, znači treba da, otprilike, da kažem da se kuva na pari. Tako da javljam se čim se završi. I evo drugari, gotovo je. Ko što vidite, malo ovako, da kažem, u prčići, to zato što sam uspio da mi ispadne sa strane, pa se rasturilo sreće, znači nije ispalo na pod, nego da kažem ovaj slučaj da sam spremao, tako da ništa strašno, kao što vidite, tako izgleda samo zbog toga što je, mi je ispalo, tako da ako se nađe nešto vode sa strane i sjedite, a što se tiče kuvanja, ako traje nešto duže od 10-15 minuta, da zbog toga što ste više sipali vode, znači slobodno neko onda stoji duže ako ste više sipali vodu. To je to, sada ću da vam pokažem da vidite kako to zlate ribice jedu, da li jedu uopšte. Naravno vidjet ćete vi kako to sve izgleda kada pripremate i kao sam rekao obavezno znači da bude neka manja posuda da kažem u odnosu na koji kuvate, odnosu na lonac koji kuvate, ovu šerpu na koji kuvate, tako da obavezno znači kao što vi kod mene baš nije ono odgovarajuće, ali dobro je prošlo. Ništa, sada ću da vam pokažem. Evo ga. Malo sam, e tako. Evo je. Kao što vidite, dosta im nepoznato deluje, onda zbog toga ne idu na hranu. Evo. I tako, uzeli su. Trebate voditi računa, kao što ste videli, ove dve zlate ribice odmah pojele, pokupilo ovo. Što trebate voditi računa da tu hranu koju vi bacite znači, u akvarijumu, koju date, to jest da jedu, da što prvi pojedu, zato što su ja vrlo kvarljiva, tako da naravno to svi znamo, tako da vodite računa što manju količinu i ne bi preporučio znači zlate ribice ovom hranom moći da hranite jednom nedeljno, znači do dve nedelje, znači jednom u dve nedelje ili u nedelju dana, tako da ne više od toga. I to je to u suštini drugari, znam da mi nije lepo ispalo zato što mi ispalo, ali kao što vidite, znači bitno da bude lepo skuvano, dobro skuvano, kao što vidite jedu bez problema, ja ću baciti još malo da uzmem i ostale. Ne znam koliko vidite, jedan problem s algama, zato što kad idem na posao, stane mi radim noćno, stane mi paljeno svjetlo pa mi se stvaraju alge, ne stignem uvijek dugasi. I to je to drugari što se tiče toga, znači vodite računa kada dajete zlatim ribicama ovakvu hranu, ovo je jaka proteinska hrana, tako da dajte im znači u manjim količinama, znači da ne hranite ih non stop kao što sam rekao sa ovom hranom i naravno vodite računa da što manje hrane znači završi na dnu, znači da one što pre pojedu tu hranu.
I to je to drugari što se tiče ovog klipa, zamolio bi ono koji će da mi hejtuju, neki ne hejtuju prvo ove strane youtubere, zato što prvenstveno da ne krije, znači ja sam to video od njih, tako da svi ti koji, da kažemo, drže zlate ribice, koje razmnožavaju zlate ribice, koji imaju stvarno dosta zlatih ribica, stvarno su dobri u tome, imaju, hrane ih tako, tako da ne hrane ih normalno stalno, ali oni su, da kažemo, od njih sam to video, tako da ja sam primijenio tako, ne hrane ih ja stalno, ali eto, znači, sada sam htio to da vam pokažem. Najmete, znači, stalno da koriste, opet napominjem, znači, samo jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje. Znači, nemojte više. Naravno, možete vi jednom mjesec dana kako god želite, ali nemojte više od toga. I to je to dogodilo što se tiče ovog klipa. Izvinjujem se što nije ovako lijepo ispalo. Ovo se kraju fano mi ispalo iz ovoga, tako da to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se svidio klip. Ako se svidio klip, obavezno bacite like, delite ovaj video i naravno pogledajte moj kanal i brzo pišite na Instagramu, imate dole link u opisu klipa. Zapratite me na Instagramu Balkanski akvarista i vidimo se mi drugari u nekom narednom klipu. Pozdrav!